Draga publiko, pripremite se za jednu neobičnu bajku. U njoj princ nije uvek najsretniji, princeza nije uvek najstrpljivija i maša do pogodnih zamka, siromašni mladić putuje bez konja, nije bogat, ali je bogat srcem, a siromašna devojka ima više mašte nego iko u kraljevstvu. Svi oni krenuli su na svoje avanture, iako nisu baš znali šta ih čeka, a sad da čujemo šta će nam oni sami reći o sebi. Ja sam zmaj, živim na kraju grada i ne dam nikome da ode. Svi su moje sluge i moraju da mi prinose žrtve, a to je najmanje 50 krofni na dan i 101 palačinka. Baš me briga što su osiromašćeni, meni moraju da mažu nutele na palačinke. Ja sam siromašna devojka. Moj dvor je baš da puna biljaka koji mi služi da se prehrane. Ali meni je to kao kraljevski vrt. Moj zadatak je da dokažem da lepota nije samo u harini, već u srcu. Put me vodi do iskušenja gladne i nepravde, ali kroz snagu da pomognem drugima. Put me često vodi do česka, braha i vode, vratim se, ali ja sanjam u širim putima. A ako nađem lica, prvo što ću ga pitati je da li mi nosi hranu. Moj najteži zadatak je da ne zaspim u dvorcu od dosade. Ponekad maštam da pobegnem uz prozor i krenem sama u avanturu. Čekam nekog ko nije samo lep, već i pametan i koji zna da se našali. Ja sam zla čarobnica koja mrzi smeh. Oduzimam ga svima koji mi se približe, a posebno volim da zarazim princeze dosadom. Jer šta će njima avantura? Bežite princeze, i onako ništa drugo ne znate osim da spavate i lakirate nogate. Bacila sam strašno čini na grad. Svi su postali ljubomorni jedni nego druge. Dobrota je nestala. Uživam da ih i gledam dok se svađaju, kako ne žele da pomognu jednim drugima. Dok im ja karišom iz njihovih ušća uzimam stvari koje mi se sviđaju. Imam jednu tajnu, ali tu tajnu niko ne sme da sazna. Jer ako je neko sazna, mogli bi me poraziti. Ali niko je nikada neće saznati. Nikada. Ja sam siromašni mladić. Imam više ruku u cipelama nego dugmića na košulju. Moj zadatak je da dokažem da vredim više od džepa punu prašinu. Na put sam krenuo bez ičega, osim pešte, jer mi je konj ostao u mašti. Ali ja znam, dobrota i smeh su bolji od zlata. Princ, imam krunu koju postavila u iz glave. Kako mi se zadatak da pronađem pravu princezu, ali mi niko nije rekao gde je karta za taj put. Išao sam preko šuma, brda i bare pune žaba koje su me sve verile su ključeve. Tu me čeka iskušenje i razbojnici. Verujem ću dokazati srce i više zlata. Čujem da je neki smotan iz Lin krenuo traži ljubav. A ja sam sakrila svoje krilo zamak sa princezom. Koliko je smotan, pošto je prvom kamenu ispod moje peće. Ali dobro. Tako naši junaci su prošli svoje puteve. Neki kroz šumu, neki kroz dvor, neki samo do česme, ali svi su naučili da nije bitno koliko kruna, dugmića ili dukata imaš. Važno je koliko dobrote i smeha nosiš u sebi. A u bajkama, kao i u životu, ono pravo bogatstvo uvek je u srcu. Hvala vam što